Ubaljati vidimo. Mm. Može čačkalica? Ma može čačkalica, ajde. Jel imam? Igramo se nešto. Šta hoćeš? Pa sad će više. Da. Ne, treba mi pet čačkalica. Da se šišeš. Hoću, da. Da se kubaš. Hoću i to. Da, peraš zube. A to ne moram svaki dan. Da, peraš zube. A peraš zube. Nemoj je. Milane, ej, dođi ovako s nami, Marko. Ljubim.